Šta je bre ovo? Smetnje. To je vest Opet burgija za inat. ko se lača mati, Prestani da ko se mača lati, od mača će i... Pitam šta je ovo na ekranu? To sam se ja, zete, lično pitao, bio sam ja tu, evo, iz ovog stuba, tako nekako, tu se pogledam. Čekaj, Petar, skloni si malo. I ja pogledam, rekao, da li je ona, da li nije ona, gledam. Nije ona, gore, jeste ona. A evo je. To sam, da, i tako sam se i čudio, Bože, rekao, da li je stvarno ona ili nije ona. Evo tu. Pomeri se. Ovaj gangster. Njega kad sam ugledao, tu sam se načisto raspametio. Čekaj, tata, pomeri se malo. Dobro. Molimo predsjednika Xi Jinping da uruči orden prijateljstva Temelju. Narodne Republike Majku ti lopovsku. Man čoveče, čutite malo. O ljudi, voži ili onaj burgija ili ovaj priča ovde, ja stvarno ne znam. Moj otac nije za tebe ovaj. Hoću bre da čujem nešto. Sad će čujete. Da sedi u apsu, mamu mu lopovsku. Čuti tata malo da čujemo, Xi brate. Jinping da uruči orden prijateljstva Narodne Republike